Dragi moji, u današnjem videu jedna prelepa dekorativna pogača koja se zove uskršnji venac. Okolo hrskava, a unutra mekana i sočna. Krećemo sa aktivacijom kvasca. Treba nam 30 g svežeg ili 10 g suvog kvasca. Dodajemo jednu kašičicu šećera i jednu kašičicu brašna. Zalijemo sve sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešamo i ostavimo između 5 i 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. Dok čekate da se kvasac aktivira, možete da razmerite 850 g mekog brašna. Ko nema vagu, jedna ovaka čaša od 200 ml je 120-130 g. Zatim dodate jednu punu kašiku soli i sad sve to malo promešate. Onda sačekate da se kvasac aktivira, pa sipate aktivirani kvasac. Trista mililitara mlake vode i dodate jedno celo jaje. Sad sve to mešate. Razbijemo prvo ovo žumance. Ovako. I sad varjačom nastavljamo da mešamo. Ko ima mesilicu, lepo sve strpa u nju i pusti da radi. Kada nam se ovako povežu ovi vlažni i suvi sastojci, da baš nema onako mnogo onih vlažnih sastojaka, onda možemo malo i rukom testo da izmesimo. Nemojte ništa da brinete, testo će vam se lepiti za ruke i to tako mora biti. Neću ga puno puta prebaciti, samo malo, da se još dodatno sve poveže. I sad kad je ovako i prilično je lepljivo, prelijete sa 20 do 30 ml ulja. Malo ruke ovako umočite, skinete ukoliko vam nešto smeta. Okrenete testo i nastavite da mesite. Kada se ulje ugradi u testo i ono ponovo počne da vam se lepi za ruke, ovako ga samo potapkate i ostavite 30 minuta da odstoji. Ukoliko imate malo više vremena, možete ostaviti i duže. Kada testo ovako naraste, vadimo ga na radnu površinu na koju smo stavili malo brašna. I sada ćemo testo tu premesiti. Nećemo mnogo, samo malo da ga oblikujemo. I sad delimo na 1/3, 2/3. To sad sve radimo otprilike. Ako želi, može i da razmeri. Po volji. Sad ovaj manji deo ćemo ovako podeliti na 2 dela. Posuti malo brašna ispred sebe. Oblikovat ćemo ovako 2 lopte i te 2 lopte ćemo staviti tu na brašno ispred sebe. Ostatak testa uz pomoć malo brašna oblikujemo ovako u pravugaonik da nam bude lakše da razvlačimo. Gore dole, levo desno. Testo možete malo i da okrenete dok razvlačite kako biste to sve uradili pravilnije. Lepo da izvučete ovako ćoškove da imate lep pravugaonik. Uzmemo zatim 100 g omešalog maslaca i premažemo preko cijelog testa. Po želji možete staviti manje, možete koristiti i margarin. I sad ćemo uviti. Kada uvijemo, spojimo ovako ove ivice.
još malo ovako rukom oblikujete da sve bude jednake debljine. Ako je na sredini malo deblje, rukom rastegnite. Treba da nam bude sve jednako. Zatim rasečemo ovako po sredini. A onda i upletemo. Ovako savijemo i ovako ćemo preneti u pleh. Kada prebacite u pleh, dodatno namestite, pošto je ovaj kraj tanji, stavite ovako jedan ispod drugog da bi vam to sve fino izgledalo. Ako vam se negde izvilo, slobodno uvijte. I sad sve još ovako rukom dodatno popravite da nam bude na kraju sve lepo. Evo ovako. Idemo dalje. Uzimamo sad ove delove testa pa ih oblikujemo u valjak. Bilo bi dobro da nemate previše brašna na stolu. Ako vam se previše lepi, naravno, malo uvaljajte u brašno. I sad upletemo i njih. Uzmemo ovako nazad, pa sad ako vam nije dosta još malo upletete, pa ovako okolo, ako je kratko ovako malo razvlačite. Uglavnom jako jednostavno za napraviti. Ovako, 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 ovako. E sad, ovaj ovde višak, ovaj višak, ovako ću odseći. Pa ću ovo ovde spojiti. Sad uzmemo ovu malu gombicu, pa je razvučemo. Razvučemo, a onda ovako presečemo. Pa uzmemo ovaj ovako deo, uvijemo i od njega napravimo kao ružicu. Ovako stisnemo. Sad malo ove latice izvrnemo i to sad izgleda ovako. Sad ću to da uradim i sa ovom stranom, ali je debela. Ovako. Ovako debela nam nije potrebna. Ovako. I sad ću ovdje na kraju napraviti neki list, nešto, vidjet ćemo. Uglavnom, sve se iskoristi. I sad uzet ćemo, pa ćemo malo ovako razgrnuti i stavit ćemo ovaj prvi cvet. Tu uglavnom stavljate na ove spojeve.
Ovaj nije najbolje ispao, pa ću njega ponovo. Evo ovako. Kada stavimo ove naše cvetiće tu na spojeve, uzmemo foliju i neku staru debelu čašu. Da bi nam ostao pravilan krug, možete ovako, a možete i ovako. Stavimo ovako čašu u sredinu i ovako ostavljamo da naraste 20 do 30 minuta. Posle 30 minuta umutimo jedno žumance sa jednom kašikom mleka i sa ovim premazujemo cijelu pogaču. Možete po želji ovde na rub da stavite neke semenke, ukoliko možete ovako da dohvatite. Trebalo bi da može. Dok ovo radim, redna se zagreva na 200 stepeni. Ovu pogaču možete da pravite i u četvrtastom plehu, ukoliko će vam tako biti lakše. Mislim na veliki pleh od redne. Pošto nam se redna zagrela, nosimo pogaču da se peče. Posle 40 minuta pogača se ispekla. Nakon 20 minuta vadite ovu čašu tako što uvrnete i onda izvadite, a preko stavite papir za pečenje i nastavljate tako da pogaču pečete. Vrelu pogaču, čim izađe iz redne, premazujete ovim preostalim maslacem. Kada se pogača prohladi, vadimo je iz pleha i evo je. Pogledajte kako je fino mekana. Predivna.